Helikopter, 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 helikopter. U dogovoru sa Vladom Srbije izdvojit ćemo za vas kao dodatnu premiju, ukoliko ih pobedite, 1.000.000 evra da možete da podelite. Helikopter, helikopter, parakofer, parakofer. A mi ćemo da poštujemo kakav god rezultat da bude, ukoliko se budete borili i dali sve od sebe. Vi ste me zazvali na ovo vratilo, ja pošao na imanju, vi kajte na vratilo. Pa gdje god, ako treba, dogovorit ćemo se na to. Evo, op! Helikopter, helikopter. Odklizale svi jedni. Evo, gasite to. Helikopter, helikopter.